quê? Ai, você me vale e fica o Chica Zub. Zdravo osobo koja je došla na ovaj YouTube video. Ono što ćete sada da vidite je video koji smo snimili pre jedno 6 meseci, a možda i više. Zove se Try Not To Nasmejati Se. Na fazon Smoševog Try Not To Laugh. Moja mlaka preporuka je da stvarno idete njihov kanal da pogledate taj serijal koji je genijalan. Nego, odlučio sam da ovo konačno izmontiram i da izbacim na jasašten kanal, pošto, što bi rekli youtuberi, treba nam content. Mi još snimamo specijala za 10 godina kanala, tako da tu ima i haha vreme da prođe. Tako da uživajte u klipu, Try Not To Nasmejati Se i eto. Ćao! Ćao ljudi, dobrodošli na našu novu epizodu Pikamo. Prvi put ćemo pokušati da uradimo nešto što se zove Try Not To Zasmejati. Baš tako. Baš tako. Dobro. Ja. Da. Prvo ćemo Irinu pokušati da nasmejemo, svako ima 30 sekundi da uzme neki rekvizit i da pokuša da nasmeje Irinu bez toga da je dira i Irina ne sme da pljune vodu. Pošto to je greh. Ajmo da krenemo. Misliš da držiš babiku? Ajde, drži se babiku. E, sad je okrenila pačke. Sad ću ja ti uzim babiku, ti zatvori oči. Gde se nalazi njeno koleno? Ne znam da ste primetili, ali ja sam jasašten na novi video. Pišem 2018. Ko je sledeći?
Miki? Hoćeš me vaditi ko čika zube? Hoće dobro napređenje. Jo, brate, ovo je teško, ne, ja mogu ja ovo. Uvijesno ne. Poređemo se svi lepo u dnevu. Stani, moram da dam i tu naciju. Dobar dan, kod nas se zakazuje venčanje, jel tako? Tako je. Pa, mi želimo 7. marta, kako vam to se čini? 7. mart... ne može. Zašto? Zato što je to subota, a koleginica je subotarka. Aha, jel, pa kada može, ajde provjerite, molim vas. Do kraja. Ćao, deco, danas učimo sinonime. Pičiguz! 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 Batman! Yeah. Joker! Krim stale stvaramo u ovom novom svetu ledenom, a dodir dovoljan je da donese mraz. I nema povratka, tu prošlost deli ja. Sad je kraj, sad je kraj. Uspešna misija. Srećan 1. maj. Kako je umro posljednji dinosaurus? Ovako. Da si ikad... Ovo je bilo totalno reći. Onda dinosauro se cile, inače, copyright. Znači, ribo, znači ti gori, bukvalno gori. To je bilo to od ovog videa, imate da pritisnete sljedeći video, to jest prethodni, i dole u opisu imate jedan specijalan link u našeg novog Instagrama. Odoh ja da sad slušam Round Lee. I love you, Round Lee. Uživajte. Ćao!